до всего, где мы оставим. За то, что мы вышла, да, нас. Такой поклон на место, но у меня пока тут. Да се сетиш мене, ако будем овде, ако не будем овде, да имаш лепо. Ако ще дойдем к тебе. Идемо ще да лепо успомену. Jedno srce od mene. Jedno srce od mene, od srca da ga nosiš zdravlje. Ne znam da skinemo. Uspomena, uspomena. Znaš, prijateljstvo je nešto mnogo, mnogo vrijedno. Kad imaš prijateljstvo. Hvala. Srca, ljubavi moja. Srce za srce. Tako je. Ti meni mnogo značiš, mnogo meni. Ne kažem da nije, da kažem vas i njega i tebe. Ja bi potonula. Potonula. Samo znaš, situacija cijela. Tako je. Ne treba... I bilo je sada ovo malo, znaš, oni valovi su bili. Ali ja kažem, borim se da te valovi budu malo mirno more, ne samo da valove. Nije meni to da budu valovi stalno. Za mene valovi ne idem za moje, kako to rečem, za moju psihu. Ne, ne. Ja želim mirno. Čovjeka, ne treba samo da ga, kad je dobro, nego ne. Kad je i teško. Ne treba da se ostavim. Ne. Ja sam takva osoba, ja ne volim da ostavim čovjek. Zato je meni rekao, i te doktor kaže, neću te da sam ostavim. Rekao mi je to. Kaže, te glesma neću da ostavim. On je prvi put kad smo bili video. On odmah je rekao, ja sam strogo cijenjen, on kaže, ona je veliki emotivac. Mm-hmm. Da. Da. I onda je kada meni išao, kaže, neću te glesma ostavim. I to mi je, tako smatram, ja ne... Treba mi reći, mi je toliko mi je ostala mnogo. Kad mi je rekao, kaže, Esma je uz tebe. Mm. Ti su uz mene. Ti su uz mene. Duša moja, lijepa.